dobrodošli još na moj novi video na ovom kanalu i danas vam snimam unboxing. Inače imam 4 stvari i opet se izvinjavam što moj ker laje. I hajde da počnemo. Prvo što ću vam pokazati jesu ovi pilići, oni su za Uskrs, ali ja sam ih kupila eto tako ranije. I sad da vidim kako se ovo otvara. Nešto ima ovdje ovako. Dobro, javim vam se kad otvorim. Otvorila sam i sad ćemo da vidimo. Nešto kao da su zalepljeni. Da, ovdje imaju, vidite ovo. Javljam vam se kad odcepim sa druge strane. Ljudi, evo ih, preslatki su. Pogledajte, imaju jedan kao mala krilca. Ovo su kao šnalice, ali neće ovo više koristiti, pošto ja za Uskrs uvijek imam drvo i sa plastičnim jajem. Jajima ga ukrašavam, tako da će mi služiti da ih zakačim za grane. Baš su slatki. Sljedeće što ću vam pokazati jeste ova činija. Mogla da bude zelena ili roza, ali bila je samo zelena, a sve jedno mi je zelena. Jako lepa boja i to nije omiljena boja, zelena i ljubičasta. Evo, ovako izgleda. Ima tako te neke crtice, nešto piše i eto. I kutija je ovako i ima ovo kucke prvo. I bacimo se na treću stvar. I treća stvar je još jedna činija, ali ova je u rozoj boji. Sad ću vam je pokazati. Ovako izgleda. Preslatka je i ovdje se stavljaju stvari. Meni se mnogo sviđaju ove korpice i preslatke su mi i ja obožavam zečeve. Četvrta i ujedno zadnja stvar jeste ovaj kao set za mafine koji mi se jako baš sviđa. Čekaj da vam pokažem. Imaju ovako dve različite korpice i sad ću uglavnom da izvadim da vam pokažem. Uglavnom uspela sam da otvorim i evo sad ću vam pokazati kako to izgleda. Ili ovdje se nešto zakačilo. Evo, ovdje sam vam pokazala ove te korpice koje su preslatke. I ovdje imamo ove roze ptičice, plave i dve ruže. I preslatko izgleda. I dobro ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidao video, lajkujte, subscribeite se na moj YouTube kanal, da što pre stignemo do 80 subscribera, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!